Za drugari. Slobodno možemo reći da je ove nedelje u fabrici zadatak bio lakši i lepši od svih prethodnih i baš zbog te činjenice nismo verovali da će od 8-3 radnika napustiti svoja radna mesta. Razočarani smo činjenicom da su Sara, Zorana i Kristina pokazali ovakvu neozbiljnost i dovele ceo kolektiv u problem. Kao što znate, već više puta je rečeno da osim toga što radnici fabrike, radeći i poštujući pravila rada, zarađuju za sebe, oni ujedno ispunjavanjem zadataka u fabrici rade na ponovnom otvaranju prodavnice u Zagrebu. Sama činjenica da su Sara, Zorana i Kristina odustale razmišljajući pritom očigledno samo o svojim potrebama i željama govori o tome da su se radnici fabrike neozbiljno i neodgovorno ponili prema svima vama. Onda, u velikim slovima. Ovim vas zvanično obaveštavamo da je fabrika zatvorena.